Da je Bosna bila kako kamen spoticen između Srba i Hrvata, rekao nećete ni jedni drugi, nego će Bosna biti Bosna. Pa neka bude republika bosanska. To smo mi rešili već od početka kad smo počeli dan. Vodimo slobodilački rat, imali smo tu namjeru da napravimo. Jer tu do podele neke apsolutno imalo smisla. Mi smo kako da kažem, išli postepeno. Mi smo napravili federaciju. Kad može Hrvatska neka bude Hrvatska, Srbija, Srbija, Crna Gora, Crna Gora, Makedonija, Makedonija, Slovenija, Slovenija, neka Bosna bude Bosna, bez obzira što to nije jedna nacija. Dakle, Bosna je po našemu, kako da kaže, svatko zapravo prva bila oblik jedne socijalističke tvorevine koje onako nije...